Dobar dan, dobrodošli na kanal Kuvarica. Ja ću danas da vam spremam jedno lepo jelo koje se zove Lodorak od seckanog kiselog kupusa sa svinjskim mesom. Pošto ja dolazim iz Srbije, ja ću da vam kažem da se u Srbiji to jelo veoma često sprema, pogotovo u zimskom periodu. Kiseli kupus se uglavnom pravi u domaćinstvima i to se sprema za zimu kao zimnica. Ovaj put ja pravim od kupova, znači može da se kupi u prodavnicama, taj kiseli seckani kupus. Sada bih vam pokazala šta sve treba za taj odvarak od kiselog kupusa. Potrebno je ulje, kiseli kupus, svinjsko meso, komad crnog luka, malo aleve paprike, malo tucane aleve paprike ljute, soli i biber. Za ovo jelo, odvarak od kiselog kupusa, potrebno je, kao što sam rekla, meso, kupus i ostale namirnice. Za početak prvo ću da pripremim meso. Komad mesa koji ja imam je mekani deo od plećke. To meso treba da sečem na tanke šnicle, komadiće, koje ću najpre propršiti. Možete da pogledate kako tanko treba da budu, kako treba da izgledaju. Osim svinjskog mesa, može da se upotrebi pileće ili ćureće meso. To su fini komadići mekanog svinjskog mesa. Sada ću da posolim svaki komadić mesa. Meso ću da propržim na malo ulja. Ulje mi se zagrelo, malo ću da smanjim kuk i uzimam meso, stavljam polako da se prži. Kod prženja mesa možete da pojačate malo temperaturu, bude brže gotovo, a i da se zarumeni. Meso je dovoljno prženo, ono ne treba da bude potpuno prženo, zato što posle zajedno sa kupusom ide na pečenje u rernu. Sada ću polako da ga izvadim. Možete da vidite kako je to lepo rumeno. I sasvim dovoljno. Odlažem meso sa strane i nastavljam da kuvam dalje. Sada je potrebno da iseckam luk. Luk ne mora da bude previše sitno iseckan. Sad ću da ga stavim u ulje u kome sam prethodno ispržila meso. Pržim luk na ulju koje mi je preostalo od prženog mesa. To ulje ima jedan veoma lep ukus koji je ostavilo meso. Boja koju vidite nije zato što je prepržen luk, boja je ostala od lukog mesa. Dodajem polako kupus. Stavi kupus unutra. Polako ću da ga izmešam. Da sjedinim luk kupus. Malo soli. Malo aleve paprike. To daje lepu boju po boku. I pošto mi u Srbiji jedemo pomalo i ljuto, onda dodajem i malo tucane ljute paprike i ne prema. Malo pipera. Propržim malo, potom ide u rernu. Kupus je propržen, sada delim na pola.
Jednu polovinu stavljam u posudu u kojoj ću da pečem u rerni. Raspoređujem pravilno sve. Zatim ređam meso. Sipam. Meso je pustilo saft. To je lepo da se stavi unutra. I zatim dodajem ostatak kupusa preko mesa. Dodat ću vrlo malo vode. Sada je potpuno podvarak spreman za pečaj u rernu. Rernu sam zagrela na 250 stepeni. Stavit ću naš podvarak u rernu i povremeno nadzirati, kontrolisati kako se peče i po potrebi smanjiti temperaturu. Peći ću ga sat i 15-20 minuta. Ovo je naš podvarak od kiselog kupusa sa svinjskim mesom. Hvala što ste bili sa nama danas na našem kanalu Kuvarica. Probajte, jedite, kuvajte, vidjet ćete, nije teško, lako je, nije ni skupo. Pretplatite se na naš kanal Kuvarica, dođite nam opet, hvala i doviđenja.